dragi prijatelji, evo nas na još jednoj sesiji Zelene debate. Zelena debata je susret laičke i stručne javnosti, prostor u kome se institucionalno i vaninstitucionalno susreće na temama kulture urbanog življenja. Do sada smo održali 7 debata, dakle ova debata nam je 8. po redu. Govorili smo, izašli smo u susret izmenama zakona zabrane pušenja na javnim prostorima, govorili o zračenju javnosti, to je bila izuzetno posećena tribina, izuzetno efektna tribina. Zahvaljujući tome je pokrenuta inicijativa uvođenja radiološkog pasoša od strane Republičke agencije za ionizujuće zračenje. Nakon toga birali smo da živimo sportski usred izborne trke, smatrajući da je to jedini pravilan izbor tog momenta dana. Pričali smo kulturističke priče, iza toga organizovali određene radionice, a potom smo govorili o potrebi da razmišljamo na biciklistički način. 20 sat. Rezultat ove debate je između ostalog mali doprinos da se formira koordinaciono telo na nivou grada koje će rešavati pitanja ljudi koji su posvećeni biciklizmu kao načinu života, ne samo kao prevoznom sredstvu. Potom smo govorili o društvenim mrežama, za kojeg stoje mladi ljudi, koji imaju preko 100.000 pratilaca u Novom Sadu i koje, nažalost, nisu dovoljno iskorišćene ni od grada, ni od njegove privrede da dobiju punu misiju koju su sami formirali, koju zaslužuju. Zadnja debata je bila debata Pas i grad o kućnim ljubimcima, u stvari se najviše je govorilo o neodgovornom vlasništvu koji je glavni uzrok problema svih nas, i građana i kućnih ljubimaca. Danas govorimo o kulturi i kapitalu. Pravi povod za ovu temu jeste sjajna vest da je Novi Sad prestao da bude kandidat za Evropsku prestonicu kulture. I on je sada zvanično proglašen Evropskom prestonicom kulture 2021. godine. Odlično, sve čestitke ljudima koji su doveli do tog uspeha. Već prva vest je izazvala najavu plime kapitala i kulturnih događaja. Naravno, kažem plime, zato što je to jedna stilska figura, jer nismo sigurni koliko će se toga ostvariti u godinama koje dolaze, ali iskustva su vrlo jasna. Maribor, dakle grad koji je prethodna prestonica kulture bio, imao je priliv od 96 miliona evra. 26 miliona evra je išlo u kulturne sadržaje i programe, a 70 miliona evra u kulturnu infrastrukturu. Približan iznos i naš grad može da očekuje, to ste već čuli iz izjava zvaničnika. Međutim, šta posle? Šta dan posle? Šta 1. januara 2022. godine? Kapital uložen u infrastrukturu, još dugo vremena će biti na usluzi svim građanima, programski sadržaj, mnogi će ih se sećati, ali najveća vrednost koja bi mogla da ostane jeste kulturni kapital. Ovaj put mislim na kolektivni kulturni kapital, dakle nešto malo drugačije nego što je to Pierre Bourdieu formulisao kao jednu od dimenzija ljudskog kapitala. Kultura i kapital kao eros i tarantos, kao bogat i siromašan, kao on i ona, nerazdvojni, a opet često suprotstavljeni. Istorija pamti samo one civilizacije koje su, pored svoje imperijalne, vojne, materijalne moći, imale dovoljno snage i veličine da kulturu dignu na pijedestal koji joj pripada. Tako ćemo se setiti jednog znamenitog Helena, Diogena iz Sinope, Ponta, inače poreklom, koji je znao da kaže, odnosno prvi je rekao, ja sam građanin sveta. Ljudi od kapitala, danas uspešni ljudi kao i ljudi od kulture, takođe vole da kažu, mi smo građani sveta. Međutim, Diogen je rekao, šetajući Fenjerom, jednom prilikom, tražim čoveka. Kultura i danas je u misiji traženja čoveka, a kapital, takva mu emisija, je sve više u traženju radne snage. Da li je moguće pomiriti kulturu i kapital? Da li ih je moguće sinergetski upreći i u ovoj našoj situaciji koja se zove Evropska prestonica kulture i uopšte u društvenom polozu? Danas ćemo čuti od uvaženih gosti. Moji gosti su univerzitetski profesori, Kosta Josifidis i Žolt Lazar, potom Zoran Subotički, kulturni preduzetnik, kako je zamolio da ga predstavim, i Ognjen Tomašević, jedna nova kulturna akcija koja bez mnogo novca, bez mnogo kapitala pravi kulturni kapital za svoje društvo i za našu zajednicu. Profesor Josifidis, ja vas molim da uzmete. Da, hvala lepo. ja pretpostavljam da ćete razumeti poziciju, ili bar to očekujem, možda nekorektno, iz kojeg se ja moram adresirati. Za ne znam koje vreme, kratko bih ja morao da ovde razvijem diskurs sa stanovišta šta je epicentar današnjih skupa. Da li je kultura per se, da li je kultura i kapital, ili je kulturni kapital, jer to su sasvim drugačije prizme. Ako bismo govorili o kulturi per se, onda se ne bih mogao smatrati, što je ružna reč, otrcana, ekspertnim, što ne znači da nemam sopstveno mišljenje u vezi sa kulturom, s obzirom da sve što nas okružuje od onog momenta kad čovjek postaje svestan samog sebe, ne od dana i trenutka rođenja, već svakog dana u kontinuitetu mi postajemo svesni sami sebe, okružena nas kultura. Jer sa ta kultura je prožeta sopstvenim elementima, segmentima. Jedan je ekonomija, svakako. Jer čim se otvore oči, onda pogledamo nešto na zidu ili na zidovima, na plafonu ili kroz prozor, vidimo kulturu i vidimo kapital. Vidimo dobra. Ne znam, pošto nismo razgovarali sa gospodinom Danilom nešto ozbiljno jesmo, nego duže, detaljnije, izvinjavam se, dobro, bilo malo i neozbiljnosti, osobito s moje strane, da. Da li da razvijem taj diskurs, da je kultura de facto, tako, moje lično ubeđenje, kao neki ideal. Znači, dominira kompletnim životom na planeti. Ako je tako, shvatamo kulturu. Znači, ona nema konkurenta. Vernici bi rekli, pošto ja nisam vernik, da se odmah i tu adresiram, to je Bog, znate, i to je u redu. Svaki ima svoju prijemčivost prema odgovarajućim dozama strahova. A to je druga teza. Dakle, ona je svemoćna i ako kulturu na taj način percipiramo, ako je tako osjećamo pa i dalje razvijamo, onda dajemo doprinos kulturi. Ako je posebno sa stanovišta dnevno-političkog ili dnevnog dešavanja, nažalost, onda je kultura u poziciji ropstva. I to ne kultura na našim siromašnim prostorima, nego genealoški. Istorijski gledano, uvek je ovisila od dobrih volja, mecena, vladara, crkve, ona je napravila Mikelanđelo, poručivala slike i tako. Već šta je tu bilo sa tim Medičijama i ostalim srednjevekovnim borbama za vlast, koje kuda. Znači, kultura je, ja sam u to ubeđen, nedovoljno jaka po sebi da se nametne, niti se nametnula istorijski, da ona bude ta kojoj mi svi robujemo, nego ona robuje svima nama. Jer ne bih nikad pozdravio činjenicu da ako se ja ujutru probudim kao bogat čovek, da ću iz odgovarajućih, hajde da kažem i tu reč, milosrđa, pokloniti za jednu ili drugu manifestaciju ili kupiti neku sliku, darovati u ne znam koje svrhe. Znači, kultura se ne može, po meni, ne može se svoditi na ad hoc priču. Znači, od slučaja do slučajeva. Već bi morala da bude ono što sam rekao na početku ideal. Ali ako sad to sklonimo sa strane, već spojimo kultura i kapital, znači jedan sledeći segment, onda kultura i kapital ima drugu prizmu, jer je tu sad već to i je versus, znači ne mora da biti i, već versus, je neka vrsta borbe. Da li će kultura da pobedi kapital ili će kapital pobediti kulturu? Gledano sa stanovišta poslednjih par decenija, da ne ulazim istorijski, unazad pobedio je kapital. Znači, mi živimo u neoliberalnom svetu, znači u jednom surovom, neizvesnom svetu, gde je kultura ekstremno marginalizovana. U segmentu kulture, šta je još marginalizovano, znači kultura kao takva, jedan značajan segment jeste obrazovanje, jer drugačije percipiramo kulturu ako smo obrazovani, a sasvim drugačije ako nismo, jer mi se nije dopala ta vaša reč kada ste rekli laička priča, znate. Laička priča je, pa možda je to istina zapravo, ali ja bar tipujem na prosvećene laike, znate. I ja volim da pričam o medicini, istoriji i tako dalje, jako to nisam, ali bar na nivou prosječnog laika, znači čitam u toj oblasti, da ne budem totalni analfabeta. Dakle, kultura je tu marginalizovana od strane kapitala, jer je kapital nije u potrazi za radnu snagu, tu ste malo napravili grešku, i kapital ne traži radnu snagu, niti je ikad tražio. Kapital traži uvijek jedno isto, to je profit. Radna snaga je usput, neminovno zlo kapitalu. Znači, mora da se suoči sa činjenicom da postoji radna snaga, ima tu puno mladih ljudi koji će biti svedoci i drugačijih oblika ispoljanja radne snage, to su roboti, gde će radna snaga biti ona možda koja je pritiska dugme, a čak možda ni to, možda će roboti i to da rade. Ali ako svratim na priču i kapital, kapital je pobedio i čega smo svedoci da nema kulture. Kada je kapital pobedio, a pobedio je, mi svedočimo otpadništvu, pojedinim dešavanjima kulture. Nema strategije u kulturi, nego tako, od slučaja do slučaja, taktika je kapitala, mi čitamo na netu svašta, danas ovaj je kupio sliku, onaj je kupio bejsbol palicu za $10 miliona i tako dalje, šta se sve kupuje na tim aukcijama, ali to nije kultura. To nije kultura, to su milosrđa, tu nema strategije, a zašto? Zato što kapitalu nikako ne odgovara da je narod, da je populacija obrazovana, već da je baš tako laička, i to ekstremno laička, da je internetizovana, znači što manje da zna, da usko zna, i onda naravno nema otpora. Ja govorim o globalnom kapitalu, ničim ne želim da dotičem našu stvarnost u našoj državi, jer mi smo mali segment te kulture, jesmo, imamo kulturnu zaostavštinu, baština je tu, ali takođe vidimo da nema strategije, već se bukvalno preživljava. I to je ono što boli, obrazovan svet, boli da je kultura, ja bih volao da mi je profesor Žolt, da mi se odmah suprostavi, ili ovo su monolozi, jer ću ja njemu sigurno upasti u reči, ja sam takav čovek, znate, da mi se odmah suprostavi, da vidimo da li delimo, a ne bih volao da delimo mišljenje, ja sam u poziciji, najgoroj poziciji, kojoj poziciji? Da žalim kulturu. Znači, nema gore pozicije kad žalite nešto ili nekoga, a mi žalimo što je ona tu na krajnjim marginama društva. A ova posledna reč, kultura i, to smo apsolvirali u kratkom monologu, nažalost je monolog, kapital kao takav je svemoćan sve dotle dok ne osjeti granice sopstvene svemoćnosti. Znači, kada dotakne sopstvene granice kapitalu je sam kapital. To je još rekao Marks. I to nikad nije pobijano. Nikad nije pobijano. Granica kapitala je kapital. Znači, kada se sam suoči sa čim? Pa sa tim opadanje profita, kao što se i dešava, tu imamo ciklična kretanja, i to ozbiljna ciklična kretanja, da kapital je sebi dozvolio tu repliku istorijsku, da nakon 80 godina napravio još jednu pošast velike depresije u obliku velike recesije, samo su drugačije sa stanovišta eufemizma nazvali velika recesija, zapravo je to velika depresija, koja još traje, i koja će trajati po moje proceni još do kraja sledeće decenije, znači ne ove sledeće decenije, znači jedna promena sistemskog karaktera se mora desiti u smislu promene društvenog ugovora. Kada se i ako se promeni društveni ugovor, onda možemo očekivati rehabilitaciju i kulture. Rehabilitaciju u smislu da se vrati odgovarajući pijetet, da postoji strategija, da stanovništvo ne bude u poziciji da nemo posmatra sopstveni život, već da bude aktivni sudionik. Ja bih toliko za početak ostati. Ja želim da vam kažem da ste u potpunosti rekli ono što jeste suština ove teme. Dakle, ja nisam lutao na početku, upravo sam hteo da naglasim podvojnost kapitala i kulture i sinergetski efekat u kolektivnom kulturnom kapitalu kao jedinom mogućem ishodištu ovoga društva ukoliko želi da bude zapamćeno. E sad, ako ste očekivali da nešto kažem i tome, da li će Novi Sad da profitira od ove prestoničkog imenovanja. To je onda jedan najuži segment, znači mogu ja i o tome da govorim, a samo nisam se osjetio pozvanim i ti prozvanim da to govorim, jer je to baš lepa je, ja sam se obradao, naravno, naša država, naša pokrajina, naš grad, to će sve biti jako lepo, osobito za mlade generacije, bit će tu ulaganja, bit će tu umivanja, znate po čemu znam. Evo, moj kolega Novica Supić, profesor također na mom fakultetu, bili smo prošle godine u San Sebastianu, a ove godine su bili u Vroclavu. Prestonice kulture ove godine, 2016. Vroclav. To je sve umiveno. Pa daj da se i mi umijemo. A bili smo i u Lau ove godine. Nisu još prestonice kulture, sve ne umiveno, sivo, ostalo je od socijalizma. Ne govorimo ništa pežotivno o socijalizmu. To je jedna druga priča. Nego govorimo o tome da kapital je taj koji umije. E sad, ono što smo na telefonu samo. Koji kapital? Ne ad hoc kapital. Ne ni strategija kapitala, već strategija države. Znači, država mora da ima mehanizme posredstvom kojih sve vreme neguje sve oblike kulture, sve vreme, u kontinuitetu, u protivnom radi na sopstvenom gašenju ta ista država, sopstveno gašeno, narod postaje nepismen. Nema gore sudbine. To ćemo kasnije, ću ja jedan citat dati nekoga koji je ovih dana gotovo identičnu stvar rekao. Na društvenim mrežama su me pitali otkud profesor ekonomskog fakulteta na temelju kulture. Ja sam rekao, ne zaboravite, to je profesor makroekonomije. Kultura je makropogled na svet, od nekih disciplina, ja sam politikolog, pa to smijem da kažem, od politike koja je, nažalost, mikropogled na svet. Profesore, hvala vam za ovaj uvodni deo. Sada ću zamoliti profesora Žolta Lazara sa katedre za sociologiju Filozofskog fakulteta da se osvrne na tu tezu suprotstavljenosti, odnosno sinergije kulture i kapitala. Hvala lepo. Evo, ja ću isto pokušati da dovoljno glasno govorim. Trudio sam se na tragu ovoga što je profesor Josifidis rekao da pronađem nešto gde ćemo se suprotstaviti, ali za sad još nisam uspeo, ali možda tokom izlaganja. No, ja ću isto početi sa nekoliko uvodnih napomena pomoću kojih ću pokušati da razjasnim neke pojmove. Ali moram odmah da kažem da imam veoma težak zadatak, jer pojam kultura je jedan od najsloženijih kultura uopšte, ne samo u jeziku, nego uopšte u ljudskoj misli. To je rekao još svojevremeno Raymond Williams, čuveni književni teoretičar, sociolog, kulturolog britanski. Ipak, čini mi se da u ovom slučaju mi govorimo o takozvanoj institucionalizovanoj kulturi. Pre svega. Zašto? Zato što kultura podrazumeva i mnoge druge stvari. Podrazumeva i način života. Podrazumeva i tehnologiju i tehnološki razvoj. Podrazumeva i sve oblike ljudske svesti. Podrazumeva i samu ekonomsku sferu. To je već profesor Josifidis rekao. Bojim se da neću uspeti da se ne složim. Dakle, sve mi se čini da ćemo se slagati. A onda se ja neću složiti. Samo izvolite, naravno, pa me motivišite, da. Međutim, mi govorimo o institucionalizovanoj kulturi, odnosno o takozvanoj kulturi u užem smislu. Ne volim taj izraz, moram odmah da kažem, uže, šire i tako dalje, ali ipak govorimo o nečemu što pokriva sfere filozofije, umetnosti, muzeologije, istorije, religije, znači svih onih nekog narodnog nasleđa, etnologije i tako dalje. Dakle, govorimo o onim stvarima koje se u užem smislu smatraju kulturom. I ideja uopšte ovih evropskih prestonica, pa tako i konkurisanja Novog Sada za ovu titulu, odnosno za ovaj status, bolje da tako sad već nazovem, je zapravo ideja učešća, odnosno doprinosa u ovim sferama koje sam pre svega nabrojao. Naravno, bilo bi divno ako bismo uspeli da pomerimo nešto i u samom načinu našeg života. Znači da živimo bolje, kvalitetnije, da se ponašamo bolje. I to bi bilo jako lepo, bojim se da od toga neće doći. Danas je, međutim, govoriti o ovoj i ovakvoj kulturi u užem smislu nemoguće bez još jednog segmenta i svakako da će i to biti jedna od bitnih komponenti upravo ove naše novosadske prestonice, a to je zabava. Kultura više ne ide bez zabave, ne ide naravno i bez medija, ali to je sad posebna priča i nju sad ne bih otvarao. Ali zabava je zapravo onaj segment koji se danas malte ne poistovećuje sa kulturom. Naravno, možemo to malo i da proširimo, pa kažemo da je to zapravo potrošnja zabave, da je to zapravo reč o potrošačkom mentalitetu koji je opet izgrađen određenim aspektima društveno-ekonomskih odnosa. Opet je tu, naravno, kapital taj koji je podsticao određenu vrstu potrošnje, pa tako i potrošnje zabave, ali u svakom slučaju ovo je jedna od bitnih karakteristika postmoderne. Gospodin Koprivica je na početku s razlogom, naravno, napravio aluziju na Bourdieujeve pojmove socijalnog, društvenog, simboličkog kapitala, mada Bourdieu govori, naravno, i ekonomskom, odnosno finansijskom kapitalu, ali ja bih sad napravio jednu drugu aluziju, bez namere da se upuštam, jer ovo ipak nije naučna tribina, ovo je ipak jedna, da kažem, javna komunikacija naučnih stavova u vezi sa konkretnim nekim događajima, ali svakako tu moramo da imamo u vidu jednog izvanrednog autora koji je krenuo od ekonomije, a došao do radikalne kritike postmoderne kulture. To je, naravno, Fredric Jameson, koji se utemeljio, koji je zapravo svoju teoriju utemeljio na radovima čuvenog ekonomiste Ernesta Mandela, upravo tog Ernesta Mandela koji je ovu fazu kapitala nazvao kasnim kapitalizmom. To je taj neoliberalni kapitalizam koji je već bio spomenut. Mandel ima svoje razloge zašto je to nazvao kasnim kapitalizmom. Između ostalog je hteo da kaže da se ništa novo nije desilo pod ovim nebom, nego da zapravo kapital samo se dovija situaciji, pa se onda nalazi ili ga pronalazimo kao neoliberalni kapital. Upravo tu ideju i tu logiku je sledio već spomenuti Fredric Jameson u svojoj, zašto ne reći i to, ipak i marksistički inspirisanom kritikom postmoderne kulture. I jedno od njegovih najznačajnijih dela se tako i naziva. Postmodernizam kao kritika logike kasnog kapitalizma. Moram da kažem da Jameson, tu ja nemam nameru uopšte da ga prepričavam, ali on zapravo govori o svim onim farsama koje se nama nude kroz zapravo potrošnju, zabavu i u stvari kulturu koju mi proglašavamo kulturom. To će se verovatno u određenoj meri odraziti i desiti i u Novom Sadu 2021. Posebno ako imamo u vidu da je jedna od institucija koja je bila rodonačelnik ovog kandidovanja bila zapravo Exit korporacija. Nema tu ničeg lošeg, naravno, mi smo prepoznatljivi i zbog samog Exit festivala i to je potpuno i legitimno i tako dalje, ali Exit festival je zapravo festival zabave. To nije festival kulture. On možda ima neke aspekte kulture koje bismo danas mogli u tom nekom širem smislu, smislu masovne kulture da smatramo i kulturom. Ne treba olako odbacivati masovnu kulturu. Masovna kultura ima jako dobre segmente, jako dobre aspekte. Masovna kultura je na kraju krajeva iznedrila neke, da kažem, žanrove. Ako je odnos delao prema celini, pošto je zabava deo kulture, zašto onda nije i Exit? Sve je kultura, ako su se složili. I ta medijska, pa i zabava, takođe kultura. Zašto onda Exit i samo zabava nije i kultura? Hvala. Tu sad dolazi ovaj odgovor već spomenutog Jamesona. Stvar je motivacije. Znači, šta nas motiviše? Da li nas obogaćivanje putem kulturnog sadržaja ili čist hedonizam? Trošenje takozvanih kulturnih, odnosno zabavnih sadržaja. A ne, ali, Lazare, ostavimo Jamesona. Epifenomenološki, sve je kultura. Da li je trošenje, zabava, medije, gledanje slika, hodanje ulicom, stajanje na semaforu. Tehnologija, kapital, sve je kultura. Da, da. Tako da tu mirimo. Dopalo mi se to vaše institut. Taj institut mi se dobro, ta kultura kao institut. Znate, vi ste s tim počeli. A šta je sa ono što prethodi, šta je meta, šta je pre instituta? Ja mislim da je to neka inercija kulture, jer kako izađemo iz sebe, u smislu ekspresije, vlastitosti, znači mi se manifestujemo, izađemo napolje i manifestujemo se. I to je kultura koja, da li je to institutska, institucionalna ili je inercijalna, da li nama svima čuči segment ove ili one kulture? Čuči, naravno. Jeste, to je stvar eksplicitne, implicitne kulture, opet jedna kategorizacija koja, da kažem, dolazi iz nauke, iz struke. Jedno je kako se mi ispoljavamo, drugo je šta nas zaista motiviše da se ponašamo i ispoljavamo na određen način. Pa prema tome i da težimo ka određenim sadržajima, pa prema tome i ka određenim kulturnim sadržajima, sadržajima kojima ćemo biti otvoreni, koje ćemo prepoznati ili koje nećemo prepoznati, jer prosto nemamo iskustva, nemamo aspiracija, nemamo motivacija da učestvujemo u nekim aspektima kulture. Naravno, kao što ja nemam, recimo, aspiracije da učestvujem u nekoj tehničko-tehnološkoj kulturi, jel? A imam zato aspiracije da učestvujem, a i to je kultura, kultura par eksperimentu. Ali učestvujete u toj kulturi? Naravno, sklonio sam ga. Da, ali učestvujete? Moram, nažalost. Moram, ali nisam na Facebooku. Ja bih samo kratko digresiju, ako mogu. Ideja Evropske prestonice kulture nije u suštini mogućnost nekom gradu da pokaže svoju institucionalnu kulturu, iako i to jeste. Ona je pre svega nada jednom gradu da iskoristi kulturu u najširem smislu reči kao novi obrazac života. Znači, to je šansa u ovom slučaju za Novi Sad da pređe u jednu postindustrijsku eru. Ali je i to institut? Slažem se, da, ali sad hoću da kažem u kontekstu Evropske prestonice kulture, oni gradovi koji su shvatili da je potrošačka kultura dobrodošla, oni su nastavili da crpe benefite iz te ideje, poput Briža, na primjer. Oni gradovi koji su ostali na tome da treba da demonstriraju svoje bogato kulturno nasleđe, da pokažu svoje vrhunske performanse elitne kulture, oni su ostali zarobljeni i otprilike samo zadovoljni svojim mišljenjem, bez da su iskoristili šansu. Novi Sad, po meni, treba da nađe mer između interesa kapitala, koji pokreće mnoge festivalske kulture o kojima ste vi govorili, i neke elitne kulture, bez obzira da li je ona institucionalizovana ili je negde marginalizovana. Znači, taj spoj treba da da gradu nov kulturni identitet, nov kolektivni kapital koji će Novom Sadu omogućiti da uz univerzitet od 50.000 mladih ljudi, uz revitalizovanu tvrđavu, sve bude jedno stecište između ostalog i potrošačke kulture koja je nužna da bi ta ideja bila samoodrživa. Još jednu prizmu, ako dozvolite, razrešiti. Ja mislim kako prizmu, da kraj sam ostavio, mada još nije kraja, možda i jeste, zašto smo mi to dobili? Moja prva refleksija je bila da je jako dobro, svi smo bili ushićeni, iako je to sve uvijek stvar lobija, i to nam je jasno. Ali imam osjećaj da je taj lažni zapad hteo nekako da opere savest prema ovoj državi. I u ovom gradu su 3 mosta srušene. Ne kažem da mi nemamo zaostavština, par hiljada godina, svega je ovde bilo, ali u ovom obliku u kojem se mi u svetu prikazujemo, još uvek dosta se putuje, znam koja je predrasuda prema državi, mislim da je ovaj dobar početak da se te predrasude, i Exit je to bio za mlade, predrasude polako eliminišu, da se mi ovako kulturni, jer mi znamo da smo kulturni u svoj našoj nekulturi, kao god i svi ostali, mi znamo da to što jesmo, a oni to nisu da prihvate. Oni, mislim, ti koji su nas od gore. I sad ćemo mi od dole pokazivati to što jesmo. I to je jako dobro da svet shvati, znate, da smo mi takođe jedan od baštinika svetske kulture. Da to mi možemo da nosimo, ne samo kroz zabavu, nego na svakom koraku ponašanja. I ne ponašanja. Znači, ne vrlo da se ponašamo, ali da smo kulturni. Dakle, pranje savesti. Tako se, to mi je bila jedna refleksija. Ja moram da se opet složim sa profesorom Josifidisom, jer Novi Sad je prvi grad izvan Evropske unije koji je dobio ovu titulu. Prema tome, to nešto govori. Govori u najmanju ruku da iza toga stoji vrlo značajna politička odluka. Ajde da kažem nešto i dobro za Exit. Exit nas je naučio da se potrošački ponaša. Bilo je tu i otpora od strane politike. Gradske, u početku od pokrajinske, ne, sad će biti verovatno malo više od pokrajinske, manje od gradske i tako dalje, ali to uvek tako ide. Ali Exit nas je naučio, dakle, da se potrošački ponašamo i nema tu ničeg lošeg. Jeste. Lazar, mora da prekinem, da malo masu zabavimo. Nas je socijalizam naučio da se ponašamo potrošački. Samo smo trošili tuđe pare. Da se snalazimo. Kultura je sve i kultura se neprekidno investira. Zašto? Zato što moramo da se reprodukujemo prosto i prošireno, moramo da uvek ugrađujemo inovaciju, invenciju, kreativnost i tako dalje da bismo odgovorili zahtevima procesa i napretka. Ali ovde je sada pitanje koji aspekti, koji segmenti, koji procesi se ovde naglašavaju u toj stalnoj reinvesticiji. Mi stalno sebe reinvestiramo. Oto smo uvek mi svi ljudi i ljudska kultura i ljudska civilizacija je uvek jedan globalni kapital. Jer moramo da se obnavljamo. Prvo moramo da živimo, moramo da težimo nečemu, moramo da se motivišemo, moramo da dostižemo neke standarde. Kad i dostignemo, otvaraju se novi prostori, razmišljamo dalje, hoćemo još, hoćemo više. Jedna od mojih, prosto samo da ilustrujem, jedna od mojih teza u vreme onih nesrećnih 90-ih godina, kad su me moji prijatelji, ne sociolozi, pitali pa dobro, dokle će to da traje, pa ja sam rekao trajeće sve dotle dok ljudi na kraju ne budu rekli daj hoćemo da se vratimo na ono kako je bilo pre. I zaista. Da, pa dobro, na kraju uvek sve dolazi na kraju. Tako je. Molim? Ili prekasno. Da, ili, pa dobro, mislim da ipak još nije prekasno. Jeste bilo kasno, ali evo nekako se snalazimo. Dakle, mi neprekidno, uopšte ljudi neprekidno teže da se vrate ili da dostignu određene standarde koje su upoznali. Ne dolaze izbeglice u Evropu sa Bliskog i Srednjeg istoka tek tako. Oni imaju vrlo jasnu predstavu o tome. Nisam to ja rekao, to je rekao Arjun Apadurai, jedan čuveni antropolog. Oni imaju ovde već generacijama ljude koji žive iz njihovih kultura. koji ih snabdevaju informacijama i koji im šalju elementarne informacije o tome da je ovde bezbedno, dobro i egzistencijalno rešeno. I zbog toga oni dolaze ovamo. I u to verujete? Naravno, između ostalog, i zbog toga. I evo ja ću polako, uvažavajući vreme, da privedem kraju. Dakle, ovo je ovako prilično dobro postavljeno. Mene je sam plakat inspirisao. Dole je kapital, dakle spiritus movens, a kultura je gore. Ali naravno, spiritus movens je širi. Sve je sadržano u toj kulturi. I kapital je deo te kulture, ali mora odnekle da se krene, mora negde da se da neki podsticaj i mi zapravo krećemo od nekih nama poznatih i dostupnih kapitala koje možemo da stavimo u funkciju napretka razvoja, koji možemo da stavimo u funkciju investicije i reinvesticije. To će biti svakako i Novi Sad 2021. godine. Upravo to sam htio da kažem, dakle, kompromis mora da postoji. Kada smo razgovarali o konceptu ove tribine, kratko, ja sam profesoru Josifidisu rekao da bi tribina trebala da se zove kultura i kapital, a on je rekao da to nije dobar naslov, da on misli da ne treba ih tako opozitno postaviti i da treba razmisliti o najmekšoj formi. Među vremenu sam promenio i smo negde stavili u zagradu, izbacili, jer i na primjeru ove priče o Evropskoj prestonici kulture nemoguće doseći da je krajnji sinergetski efekat ukoliko ne ispoštujemo i pravila na kojima kapital funkcioniše. Dakle, pravila profita. Međutim, kapital mora da usvoji stav da je nemoguće ostati zabeležen i trajati čak i u poslovnom svetu ukoliko kao jedan od prioriteta nemaš ulaganje u kulturu sopstvene zemlje i naroda iz koga u krajnjoj liniji crpiš taj profit. Završim. Da. Za sada. Ja bih vas sad zamolio, ako hoćete, da podelili smo nekako na dva bloka ovaj naš razgovor. Svako ko ovog trenutka misli da može da se uključi pitanjem, konstatacijom, to se odnosi na naše uvažene goste Zorana Subotičkog i Ognjena, znači da se u ovom segmentu uključe u razgovor, a kasnije ćemo preći na neke pozitivne primere kulturne, istorijske prakse. Znači ovo su bili negativni. Da. Sad smo govorili o dosta problematičnoj ulozi kapitala. Sporno. A kasnije ćemo navesti tamo gde je kapital faktički zaista ostao upamćen kao sjajna podrška kulturi. Mogu ja nešto? Izvolite. Ja sam poslušao diplomirani ekonomista, ali nisam profesor. Od vaših slušao sam pažljivo sve izlagače i da moje veliko zaprepašćenje više sam razočaran. Jer ne razumem da li ovo izlaganje znači kakav je koliki utjecaj kulture, kakav je doprinos stvaranja kapitala, jer kultura je stvar duha, duh određuje. Svaki narod ima svoje genetsko nasleđe, tako da kažemo, određuje, napred određuje, ko smo mi, šta smo mi, tako da. Ali u svakom slučaju je skratno priča. Kultura je stvar duha. Ona, to su rekli stari filozofi, Aristotel, Platon i Sokrat, nema kulture bez materijalnog bogatstva i blagoslova. Stari filozofi nisu bili filozofi zato što su po prirodi dali da budu filozofi, zato što su imali dobro sređenu, obezbeđenu situaciju. Ja sam očekivala, sad lepo je ovo sve što je rečeno, da sam šta će biti 2021. godine, a sam ja očekivala da će u svakom slučaju naša svest više nije ona kakva je bila pre 2500 godina. Na kraju krajeva prošli smo kroz razne civilizacijske oblike organizovanja. Ali jedno stoji, profesor je rekao, da jedno od centralnih pitanja, sigurno jesu ideološko pitanje, je kako će biti društvo ekonomsko uređenje. Ako se ništa ne stvara, moj profesor je mene učio, roba, zapravo novac, roba, proizvodnja, roba jedan, novac. To više ne važno. Neki kažu da ima novac jedan renta. Pa se postavlja pitanje, ovo što budemo dobili sada, to je kao kad bi ja ostavila nasljednicima kuću, Oni ništa ne rade. Uzmu tu kuću, prodaju i sve da potroši. Isto tako i ovo. Ako se ne zna na što će se potrošiti taj kapital koji će se stvoriti zahvaljujući toj poziciji grada, ako se to potroši, ne znam, ja ne znam što će se potrošiti, nije to ni bitno. Bitno je. Zašto? Što kako možemo da razmišljamo o kulturi, hvala Bogu da smo to dobili, zahvaljujući s pozicije ovog sad, ako ovde ne radi toliki svet, jer stvaranje kapitala nije stvar duha, nego stvar uma i razuma i znanja. Bravo, hvala. Ja se izvinjavam što smo se razočarali. Ja držim da ste vi svojim rečima na neki način potvrdili da neke teze koje su ovde iznute imaju puno smisla. Dakle, mi smo upravo govorili o tom odnosu kulture i kapitala u kontekstu kome ste ga vi spomenuli, baze i nadgradnje. Dakle, nemoguće je ostati upamćen u istoriji, nemoguće je ostati upamćen od svojih potomaka ukoliko nisi bio materijalno jak narod i pa ne, ne slažem se uopšte. Ne uopšte se, ne slažem. Iako priznajem, uglavnom nisam razumeo šta je gospođa trebala da kaže, ali onaj deo koji sam razumeo, to se ne slažem. Taman posla da nema kulture bez bogatstva, time apsolutno podcenjujemo sva ona plemena koja i danas postoje, imaju svoju i tekako razvijenu kulturu, plemena, čak i u Amazoniji, pa onda hronološki i geografski kako hoćemo. Taman posla da to tako podcenimo, a podcenimo naše korene, tim pre, ali ostali deo nisam razumao, gospođa ima svoje pristupe, ja to poštujem, koji si imao svoje pristupe, to je javna rasprava i sve u redu, međutim nisam zato da jednostavno anahroniziramo, da podcenimo, odakle smo i potekli. Samo se postoje pitanje profesore, ko je taj kapital stvorio? Da neko ima 140.000 hektara da može da koristi to sam. Ili 8.000 hektara. Novi su dođeski da se bave kulturom, naravno, kad su stekli 8.000 hektara zemlje, pa su koristili sva sela oko njih da im dalje rade, pa su imali fabriku u Novom Sadu, u Zrenjaninu, u Kikini i tako. Pa dobro, tu se gospođo, tu se još možemo složiti, pa to se vidi da nismo od juče. Znači, ali sad sam se ja prvi put složio sa vama, sa stanovišta eksploatacije, tu ste vi u pravu, kako je kapital nastavio, ali to je druga prizma. To je druga prizma, tako. Mada sam ja nju indirektno spomenuo, stanovišta granice kapitala, to je samo kapital, znači ne ljudi, već novac, međutim, ja sam tu fenomenološki hteo da sačuvam dignitet kulture, nije vezana za bogatstvo, nego ono što ste ipak rekli, to je duh, ali duh je i stanje uma, sve je duh i um. Ja se izvinjam, neko je digao ruku, ja sam ovo, izvolite da. Samo vas ne čujem i ovdje samo i gospodinu se započelo. Malo samo da nekako, bilo pitanje za profesora iz FIX. Depresija iz 29. Kako? Depresija, da. I iz 29. je stvorila Drugi svetski rat. Drugi svetski rat je glavno sa sobom ogromno uništenja, razaranja i sve. Kako se to sve odrazilo na čovečanstvo. Spomenuli ste novi dogovor. 2000, znači krajem 2020. Kao mogućnost, kao mogućnost. Ok. Koje je vaše mišljenje, šta će ova depresija doneti? I koji je onda taj novi dogovor? Znači, da li će opet biti razaranje? Jako dobro. Iako to sad nije predmet, ako mogu da odgovorim, kažete. Jer mi pitali da svoje primjer suru. Da, da. Njegu suru smo prazili od 29. Šta je sad? Pa, jako dobro. Pa dobro, mogu da odgovorim ili... Pošto nije vezano direktno za... Da. Dobro, tačno je da drugi rat nastao kao posledica velike depresije, kapitalizam je bio u velikim problemima, taj društveni ugovor nije funkcionisao u smislu sve mogućnosti tržišta kao regulatora resursa, to je palo na... I onda su pokušali sa državom, Hitler je to najbolje primenio sa državom, sa javnim radovima, Hitler zaposlio sve i teo je, na što je još i Keynes upozoravao da ne treba Nemce da opterećemo sa repatriacijama u njegovom radu ekonomske posledice mira, rekao je da je Srbiju najviše, da je najviše Srbiju pominjao, da je Srbija platila najvišu cenu per capita prvog rata, 1 milion stanovnika je Keynes u svojim knjigama to pisao, dakle, i onda je Hitler spasio kapitalizam, ali bukvalno tako shvatite, znate. svetskim ratom, tom pošestom. E sada, pošto je na bazi vlastnih razmišlja šta se dešava poslednjih vek i po dva, jedna gruba procena je da na svakih dve generacije, znači 2 puta po 25 godina, znate gospodine, na svakih 2 puta po 25 godina, znači 50 godina, se menja društveni ugovor. Bio prvo liberalna, pre toga je bila manufaktura, posle bila liberalna faza kapitalizma s kraja 19. veka, 1870. pa do velike depresije, gde je bilo samo tržište, kapital je besomučno se bogatio, znate. Onda je pao na sceni, došao je taj kenzijanizam, država blagostanja je stupila na scenu, država blagostanja, znači opšta dobrobit, i to je trajalo do Regana i Tačerke. Onda su, znači opet skoro 50 godina, znači dve generacije, onda je to krenulo, a dobro, skrenulo je sticajem okolnosti, dobro zbog IT revolucije koja je povukla kapital, znate, pa je to bilo do 2001. do dot-com krize koja je pukla prvo na informatičkoj berzi, pa su Amerikanci to ispeglali prevaljujući na housing, na hipotekarnu krizu, koja je pukla od 2007. E, kad uzmete od 80. godine do 2007, to je 25 godina. Znači, tu su imali pik, vrh, taj sistem, društveni ugovor neoliberalizma, rehabilitacija klasične škole, klasičnog kapitalizma kroz neoklasični, odnosno kroz neoliberalni, pik, i onda je počela da opada. Počela je agonija. I to agonija, pre svega, rušili su i principe kapitalizma, koje? Pa osnovna svetina kapitalizma, ne država, samo tržište. Samo tržište u svim uslovima. I sad to funkcioniše kada je ekonomija u konjunkturi ili bumu ili prosperitetu. Ali kada je u krizi, šta su rekli? Šta su radili? Posegli sa parama stanovništva, iz budžeta su financirali banke i kompanije da spasu kapitalizam. 30. godina su spasili kapitalizam putem rata, a sad su bukvalno štampanjem novca. I Amerika, Evropa i dalje štampa, istina, dosta nemoćno i nema efekte tog štampanja. Štampa već godinu i po dana. Dakle, pik kapitalizma, i sad je moja procena, pokazuje se da je agonija, oni tu se čupaju, štampaju, pokušavaju, stope rasta su veoma niske. Znači, pitaju me i studenti i prijatelji, pa kada ćemo izaći iz krize? Ne, zašto se uzbuđujete? Nema izlaska iz krize. Navikli ste se na krizu kao na stepen vlažnosti, atmosferski pritisak, znate. To je to. Kriza je sekularna. Zašto? Jer je kriza sistema. A kad je kriza sistema, onda je više ciklična i strukturna. Već se mora promeniti sistem, pa taj neoliberalni. Šta očekujemo? Da u sledećih 25 godina, to je moja lična procena, zašto sam ja upravo, to nije u udžbenicima, znači nije univerzalno znanje, nego moja vlastita percepcija, da će se za tih 25 godina kapital opet, znači ne stanovništvo, ne rad, nego kapital shvatiti da očekao svoje granice da bi preživeo napraviće kompromis. Ok, pa sa sobom. Kako? Vratit će na nekakvi neovelfarizam. Znači na nekakvu fazu opet društvenog blagostanja. Zašto? Da bi svima nama dao da trošimo. Jer kapitalu ako ne trošimo, nema budućnosti. Tih 1% koji posjeduje 50% svetskog bogatstva, tih 1% ne mogu da potroše sve što je proizvedeno. A čim ne mogu da potroše? Pad proizvodnje uz rast nezaposlenosti. A rast nezaposlenosti nema potrošnje. I kapitalizam je tu de facto u vlastitoj zamci. Znači mora da generiše tražnju ili potrošnju. Kako? Da niža srednja, srednja i viša srednja klasa mogu da troše. U tom smislu očekujem da na kraju iduće decenije taj istekne rok trajanja ovog društvenog ugovora i da se kapital vrati, jer nisam ništa novo izmislio. Ne mogu da nađem novi koncept. Molim? Pa ona se inače forsira, ali ona se forsira samo dosta usko, a u ovom kontekstu očekujem da ona bude onako, da, baš to. Ako sam vam odgovorio, znate, u tom smislu percepcije da velika recesija je dobar okidač, da se neoliberalizam smeni novim društvenim ugovorom. A ja društveni ugovor vidim povratak na činjenicu da veći deo populacije može da živi dostojanstveno. Sada ne živi dostojanstveno. Veći deo populacije. Znači, niža, srednja i viša, to je 60%, imamo 5 celina po 20% stanovništva. Ako se ne slažeš slobodno, recite, možemo da razvijemo diskusiju. Ja vas sada volim, profesor Žolt Lazar. Čekao davno na red. Posle toga ćete kratko postaviti pitanja. Mi u pola 8 moramo da izađemo iz ove sale, imamo još dosta dodatnog programa. Profesor Josifidis, ako sam vas dobro razumio, rekli ste otprilike da smo srušili jedan sistem koji je bio ekonomski neodrživ, a izgradili jedan ekonomski neizdrživ sistem. Nisam ja to rekao. Niste rekli, da. Tako da će se kompromis tražiti negdje između. Nismo mi ništa kao mi. Nego se sistem iznutra urušavao. Svojim kapitalskim determinantama, znači opterećenjem, imperativom, kapital, profit po svaku cenu. Dostigao granicu, opada, novi ugovor. Nakon toga, da samo kažem, pošto je pitanje bilo dobro, kada sam ja to napisao pre 9 godina, kako nešto, kada je bila kriza, ne, dakle 9. godine, da, nakon toga sam čitao tekstove nekih nobelovaca, Štiglica, Kluma i tako dalje, koji takođe govore o promeni sistema. Znači, ne da se izađe iz ciklične krize, jer to je godinu dana dve, a ne izlazi se. Ne iz strukturne krize, tu se rade neke strukturne promene, već iz sistemske krize, znači promena sistema. Profesor Lazar, izvolite. Evo, ja ću samo vrlo kratko, čak i po cenu da ostanem nedorečen i nerazumljiv, ali ja prosto moram da reagujem, jer ovakve tribine, smatram, imaju ipak za cilj da na neki način obrazuju neku vrstu ove laičke, ali obrazovane javnosti, kako ste vi to rekli, tako je, prosvećene. Kultura nije stvar duha. Kultura je stvar biologije. Kultura je nastala kao varijacija našeg biološkog ponašanja, naših davnih predaka. Nema duha, molim vas. Svest je naročito organizacija naše percepcije, koja je to što jeste, zahvaljujući evoluciji i evolutivnom razvoju. Mnogo toga se desilo od starih grčkih filozofa. Naravno, njima ostaje čast, ali umeđu vremenu smo mnogo toga saznali i mnogo toga smo utvrdili. Kultura počinje, i time ću završiti, sa iskustvom. Iskustvo i taloženje iskustva je ono što nama omogućava da mi budemo sve ovo što jesmo i da imamo sve ovo što imamo. Izvolite, ali kratko molim vas. Evo, probat ću da sažemo pozdrav vašim gostima. I na kraju imamo jedan mali segment za pitanja, takođe, zato kažem da... Evo, kratko ću baš, mislim, prvo bih možda volao da se više vratite na, kao grad kulture, Novi Sad, na tu titulu. Evo ovako, negde ste, profesor Josifidis, krenuli tom pravcu, pa sam mislio da ćete nastaviti, pominjate San Sebastian, Boston i slična mesta. Imamo tu primere i Hamburga, Berlina, Njujorka, pa sam mislio da ćete možda reći nešto u pravcu neke predikcije ili možda i prevencije, pa i sa stanovišta ekonomiste, u smislu što bi moglo da se desi u Novom Sadu za recimo 10 godina, što se dešava upravo gradovima koji su prošli već tu fazu, a mi niti pričamo o tome, niti smo svesni toga, a pričamo o tome da su radnici u kulturi, odnosno kulturni aktivisti, raskrčili put drugom kruženju kapitala, investitorima koji su ulagali tamo da je izvršena aprecijacija i džentrifikacija, da je jednostavno iskorišćen kulturni kapital, da se prevede u ekonomski, znači da spojimo sa Bourdievom. Znači, vi čini mi se možete reći kao neku vrstu prevencije ili da malo pronalazite šta bi se moglo u tom pravcu desiti u Novom Sadu, mislim na Kinesku četvrt, mislim na Gradiću, Petrovaradinu, nadam se da me razumete. Volim nešto na tu temu, možda za profesora Žolta da kažem isto u tom pravcu. Znači, nisam pesimista, samo kažem možda da malo svesnije doživimo i ovu titulu koja je zaista lepa, ali treba biti možda malo pažljiviji. U smislu da mi u Novom Sadu imamo jazz festival, nemamo jazz bendove. Imamo festival uličnih svirača, nemamo i jazz kafić. Da. Bio je jedan, ali je ukinuo. Da, na primer. Imamo recimo festival uličnih svirača, ne negujemo ulične svirače kasnije. Znači, mi jednostavno farmimo. I imamo tu neku masku kulture, ako se vratimo 80-te, napravimo neku paralelu, ja ne volim uporedni metod, ali vidjet ćete šta je zaista onda bilo, šta danas imamo i da li smo onda bili kulturni nego danas. Znači nešto može u tom pravcu samo da kažete i jedno i drugi. Ali, ako sam prozvan, to je jako dobro, ta su pitanja prizemna, životna pitanja, znate. I ja to očekujem odavno, a i to je bila jedna od sijalica koja su pala, konačno ćemo napraviti od Petrovaradina naš Marta, to sam takođe pomislio. Ili od Kinesa i Švedske da napravim baš to, a to je, nažalost, nismo krenuli u tom pravcu, ali to su samo očekivanje, ja mogu samo da kažem kao i vi, hajde da to uradimo, kapital neka dođe, ali kapital neće doći ako ne osjeti profit, mir iz profita. A bez njega je nemoguće tako veliki zahvatni razvoj. Da, u tom smislu, dakle, naša su nadanja da bi to, ako želimo da potvrdimo predstavnici kulture, imamo idealna mesta da to pokažemo. To je baš Petrovaradin i to je Kinesa i Švedska. I ovo malo se umije staro jezgro, ali da li će se desiti, dragi kolega ili prijatelj, nešto nam koje se struke, možda samo se nadamo. Samo da se rekao, nisam sigurno da sam se razumio. Ja pričam o tome, Kineski četvrti i Gradić, Peton ili Gradić u Petrovaradinu, znači se krčim s pomoć kulture, doživljava se kao jedno privlačno mesto, gde će za 10-20 godina biti banke, nekretnine, slično, u tom smislu mislim... Neće biti tamo banke, nekretnine, ja to ne očekujem. Ne, San Sebastian sam spominjao, pa ne, isto u kulturnom kontekstu, znate. San Sebastian se spominjao ili Vroclav stanovišta jezgra grada, staro jezgra ovde, Novog Sada. Ono što mi imamo, to je također jedan strahoviti, fenomenalan izazov, da grad još više ulepšamo, ali da ostane samo mesta za zabavu, ili kulturu širnog konteksta zabava, da bude, recimo, nekakvom sinonimnom odnosu sa kulturom, ili tako. Dakle, ono što ima Pariz, bar mi nismo Pariz, znate, ali svaki grad ima odgovarajuću ogromnu pešačku zonu sa prepuno dešavanja. Mi imamo to preko Dunava i pored Dunava, to je Kineska četvrt. Dakle, tu su očekivanja, ali još i pre ovoj prestoničkog imenovanja, znate, i sa stanovišta sportskih dešavanja i sa stanovišta, pre svega za mlade, a sad mi smo stariji već tu gde jesmo. Tako da, delim vaše mišljenje, ali to su samo nadalje, nemam odgovor na vaše pitanje. Da li će se to prepoznati? E, zato sam rekao, to mora strategija države ili pokrajine i grada, svi zajedno, hajde da napravimo od toga novi grad. Ali ne za banke i trgovine. Ne, svaka ideja koja je tretirala Evropsku prestonicu kulture, pa i neka prva u kojoj sam učestvovao, je tretirala podgrađe na način sličan ovo, dakle, koji ovde vidimo. Znači, ja sumnjam da će bilo ko imati hrabrost jer tamo otvara tržne centre, banke ili bilo šta drugo. Vaš strah je opravdan u smislu razmišljanja. U prvom talasu ne, ali... Molim? U prvom talasu ne. Ali čim to postane roba i nekretnina na tržištu... Ali to je stvar odnosa snaga u jednome gradu, dakle, prosto to je pitanje građana. Ono što ste vi potpuno u pravu i što sam ja možda na komplikovan način u početku objasnio, jeste da ne bi bilo dobro, kada se završi ta 2021. godina, da kultura iščezne. Ona mora biti sastavni deo, dati novi proizvod, a to je novi kulturni identitet svakog pojedinca i kolektivni identitet u gradu. Da bi deo tih manifestacija, deo tih programa nastavio da živi tokom cele godine. Ali imate to drugu ogradu, Danilo. Ako mi do 2021. godine ne smanjimo stopu, ne mi, ne država, nego ekonomska aktivnost na ovim prostorima, domaće strani, kapitala i tako dalje, ne smanji, ne snizi stopu nezaposlenih na prihvatljivih 6, 7, 8%, neće imati ko da troši ono gore, kad ode, kad se završi prestonica. Znači, moramo da imamo prihode da možda trošimo ono što nam se nudi u tom kulturološkom kontekstu. Bez toga, samo će ostati zidire. Za početak i pristojniji pristan i da policija ne parkira kola dol, da stanu autobusi, bi bio veliki napredak. Ajte, molim vas, samo brzo, imamo na kraju još jedan, izvolite. Dobro, meni se sviđa ovako opštija tema, ovo pitanje samog Novog Sada, kako sam doživio, to možda ostavite za neku drugu tribiju. Ljudi koji se bave njime. Bave njime, neka druga tribija, ali bi sam ovdje rekao da mogu ja saglasiti da je kapital izuzetno moćan, snažan, da pobjede sve, ali znate i u ovom, a pogotovo u ovom kasnom i u neoliberalnom kapitalizmu, izgubila se veza između vlasništva i upravljanja kapitala. Dakle, ti upravljači praktično, oni usmeravaju kapital, vlasnici često i ne kontrolišu upravljače, a ja bih rekao da postoji tu i politika. Taj kapital ne može bez politike, nije on dobio, nisu američke banke dobile novac tek tako, nego političkom odlukom. A politika je obuhvata i imtice kapitala, imtice i drugih nekih činalaca, partnerica, tako da tu bi se morala, znači, apsolutno uvesti u ovu priču, nije to samo odnos kulture i kapitala, odnos politika, u krajnjem politika odlučuje. Tu su neke, znači, hoću da kažem da kapital jeste... A to što je zavodne, ne odlučuje u krajnjem politika, što odlučuje kapital, pošto je politika također funkcija kapitala. Dobro, ja bih tu rekao neku obostranu vesu. Ne, nemojte misliti da se bira predsjednik u Americi iz toga ko će biti predsjednik i drugog interesa kapitala. Znači, ja se s jednom tezom slažem, da su nikad bliže kultura i politika nisu, ekonomija nisu bile. Ekonomija sve više ima virtuelne proizvode i kulture sve više na virtuelnom planu, ali se slažem sa profesorom. Dakle, iz iskustva, znamo se kakvog iskustva, ekonomski interes je danas ključan i dominantan interes. Politika je, ajde da ne budemo grubi, ali da kažemo jedna fasada procesa koji se iza toga kriva. Ja vas molim vas, nemojte mi zamjeriti. Ali dugo drži ruku, nema smisla, mali gospodin. Izvolite, da. Pa pitanje za profesor Žolta, možda da prokomentariš, vi ste u momentu rekli da je kapital konačno prepoznao da mora napraviti kompromis sa kulturom, ste izjavili, pa u vidu tih ulaganja. A profesor je potpuno pravo kad kaže da kapital pravi kompromis jedino sam sobom. U smislu nije obrnuto, da nije kultura ta koja mora da napravi kompromis u ovom slučaju sa kapitalom, u stvari kapital je teren, to. Pa možda ovo profesor da prokomentarišu i druga stvar, vi ste na početku sam vam razdvojili, rekli ste, iako nam se sviđaju ti pojmovi širi i uži u vezi kulture, šta je? Sigurno da je kultura neko ispoljavanje etosa ljudskog, jel' tako, tokom istorije, neko svako delovanje, što je i profesor rekao, koje se ispoljava. E sad, ono kao tako će uvijek opstati, odnosno sve će biti kultura i sve jeste kultura, ali ovo usko, da li mora, jeste da je uvek ono bilo potčinjeno, jest crkva, Mikelanđelo, sve, mislim, tokom cijele istorije je uvek bilo potčinjeno nekim drugim moćima, ali u današnjem kapitalizmu dolazi od toga da je stalno novo, nema toga što se baštini. Da li će taj stari pojam kulture, onaj na koji mi referišemo na uskom pojmu, kada kažemo pojam kulture, da li nestaje i pretvara se u nešto drugo, jer kapital upravo to i hoće. Mislim, nema baštinja na neke kulturne tradicije ili bilo čega, neku baštine, ako razumete što hoće kaži. Ja sam molim se kada, ali je jako dobro komentar, neka prosto Žolt, jako više govori, nema smisla. Pa ću ja postati. Evo, ja ću pokušati krajnje kratko, možda i po cenu, po opasnost da budem pojednostavljeno ili suviše pojednostavljeno shvaćen. Hajde da se poslužimo dobrim starim Marksom, već je on ovde spomenut, ne slučajno naravno. Marks je imao jednu tezu koja se ispostavila da je tačna, znate, a to je da se određeni produkcioni odnosi razvijaju u određenom istorijskom periodu u okviru određenih interesa moći ili, ajde kažemo, u nekom političkom ili nekom društvenom kontekstu. To su ti neki politički ili društveni odnosi. E sada, dok su ti društveni odnosi, politički odnosi dovoljno široki, da mogu da omoguće nesmetan razvoj određene vrste ekonomije ili određene vrste produkcije i proizvodnih snaga, oni su dotle u svakom pogledu produktivni, pa tako i umetnosti, uopšte u toj umetnosti u užem smislu i tako dalje. Tu bih jako puno primjera mogao da navedem. Onda u jednom trenutku kada dođe do pucanja, odnosno kada proizvodne snage i uopšte ti produkcioni odnosi prerastu postojeće neke društvene ili političke odnose, onda dolazi do promena, kriza, revolucije i tako dalje. Ima jako puno primjera u istoriji umetnosti, recimo, samo gde su određeni društveni razvoj je dovodio do određenih revolucija umetnosti. Evo daću vam jedan direktan primer koji govori o vezi kapitala i kulture. Kako je nastao impresionizam? Da li možda znate? Ne znate, dobro, evo ja ću vam reći. Impresionizam je nastao tako što je grupa francuskih slikara, jako talentovnih, jako dobrih, na čelu sa Moneom i tako dalje, nije bila primljena na Francusku akademiju koja je bila jedna okamenjena institucija sa nekim stilovima koji su se negovali, Bog te pita i kakvim, niko više tako nije slikao. I šta je tu bilo ključno? Nisu bili komercijalni ti koji su slikali na akademiji. I onda je došla ova grupa mladih talentovih, rekla ne, mi ćemo da slikamo onako kako mi smatramo alternativno i pokušat ćemo da napravimo komercijalu od toga. Izvinite, ja malo banalizujem sada. I sa tim slikarima se javljaju galeristi, koji su odmah prepoznali šta se događa. Odlično, imamo impresioniste koji puno i efikasno i jako interesantno slikaju, mi otvaramo galerije, tu je prostor, tržište, prodajemo ih i evo vam impresionizma. Malo sam pojednostavio, prostite, ali to je ta priča otprilike. Porenik smica je nastalo kao nešto, i ono što ste vi rekli, svaka ta, da nazovemo ga, ili bilo kako je nastanje novog rada nečeg samog, danas u postmodernizmu mislim da se uši ideali, nema novog radi umetnosti, nego novog samo da bi bilo novo. To je to što kapitalizam hoće, to novo gubi vrednost. To je kolega, oprostite, to je Fredric Jameson, uzmite postmodernizam i kulturna logika kasnog kapitala i sve će vam biti jasno. Briljantno je to odradio, znači da ja sad ne pripričavam k njima. To je bio Fredric Jameson, a ovo je Zoran Subotički, kulturni preduzetnik. Ja se izvinjam, do 7:30 imamo, program se nastavlja. Zoran Subotički je moj dugogodišnji prijatelj, čovek koji je iz priče o spoju kapitala i umetnosti napravio projekat koji se zove Čudesni svet Dunđerski. On je naš gost, a on ima svoj gost. Zorane, izvoli. Hvala Danilo. Ja bih samo za uvod rekao da je ova tema u stvari jedna bračna tema. Kultura i kapital su u jednom dinamičnom bračnom odnosu od vajkada. Odnos pun strasti, mržnje, interesa, a idilično neko vreme tog braka je, po meni, renesansa, kada se kapital i kultura pronašli u jednom dobrom spoju. Ja bih verovatno elaborirao tezu profesora Josifidisa, koji je u jednom trenutku rekao kultura je san. Meni je to jako lepo zazvučalo. Sam sam se bavio tom temom, magistrirao na temi snovi u kulturi renesanse, ali je i on sam brzo napustio tu svoju tezu i ja sam prinuđen da je napustim kao bivši profesor Filozofskog fakulteta. Jer sam se upustio u nešto što zove blato života i da probam da ono što jeste kultura u užem smislu da sprovedem u delo. I ja sam tamo negde od 1995. godine bio sam upravnik gradskog pozorišta u Bečeju, jer morate znati da Novi Sad jeste prestonica kulture i bez ove titule. U ovoj državi postoje dva grada koje žive, to je Beograd i Novi Sad. 10 kilometara izvan Novog Sada je Mrak, nemojte to da zaboravite. Ja sam u Bečeju napravio jedan eksperiment, bukvalno, jer sam se suočio sa činjenicom da iz budžeta opštine za gradsko pozorište se izdvaja samo za spremačice i administrativno osoblje. Kapitalna troška. Ništa više, dakle, komunalije, voda, struja, spremačice i administrativno osoblje. I to je dugo trajalo i to nije samo bilo u Bečeju, nego je to bio fakat, to je 95. godina. Ja sam onda napravio nešto zove programsko-ekonomski savet i uz pomoć jednog direktora jedne ozbiljne firme koja je zvala Karbodioksid, sada Lindegas Srbija, okupili smo sve direktore tih firmi koje su još davale znake života, soja, protein, pik Bečej, pivare, mlinovi itd. I dao sam šansu biznis sektoru da odlučuje i da učestvuje u kreiranju programa jedne kulturne institucije. Dok se nije umešala politika i politička garnitura je rekla, ovaj Zoran Subotički pravi nekakvu subverziju, okupljujući ljude, okupljujući taj kapital. To je njihov kapital, politički kapital. Ne može onda ide ma gde. Partijski. Tako je. Za nedelju dana cela priča rasformirana, nikada se više programski ekonomski savet nije sastao. Pitanje za sve. Da li mislite da danas u nekoj ustanovi, kulture, u unutrašnjosti Srbije, može da se pojavi neki direktor i kaže okupiću oko sebe ljude od kapitala, pa ćemo mi nešto da sufinansiramo pored ovih budžetskih sredstava. A da pritome ne dobiju befel od političke garniture. Ne. Dakle, ne. Tako je. Dakle, ja ću sada pozvati svog prijatelja da pred vas podastrem jednu temu koja svedoči da promena nema, da mi nismo promenili, profesor Kosta Josifidis kaže, sistem, ja to zovem paradigma, mi nismo promenili paradigmu gotovo 30 godina. Mi o temi kulture možemo samo da govorimo u jednoj močvarnoj društvenoj stvarnosti u kojoj živimo već 30 i kusur godina. I to jeste veliki problem. Nema promene paradigme. Kvot dera demonstrandum, pozivam mog prijatelja, mladog glumca Bečejskog pozorišta, da kaže segment iz monodrame Bogdana Dunđerskog, to je njegov testament, koji se zove Moj pogled u budućnost. Da vidimo šta čovek kaže 1940. godine. Izvoli. Ja nemam od srca svoga poroda zakonitog. Zato kao Srbin pravoslavne vere želim da ovaj pravoslavni srpski narod kako duhovno, tako i materijalno potpomognem u krajevima Vojvodine. Zato zaveštavam sam svoj pokretan i nepokretan imetak za večita vremena Matici Srpskoj. Književno-prosvetnom društvu u Novom Sadu, kao svom univerzalnom nasledniku s tom izrečitom željom, da se iz mog imetka osnove zaklada koja će nositi ime moje. Zaklada Bogdana Dunđerskog, bivšeg velikog posjednika starobečejskog i srbovenskog. Ja želim i naređuje da Matica Srpska na mojem imanju sa Lašom u starobečejskom Ataru osnuje Akademiju za poljoprivrednu nastavu. Svi prihodi mojeg pokretnog i nepokretnog imetka imaju se upotrebiti isključivo za održavanje ove poljoprivredne škole. Nastavnici akademije, nastavnici moraju imati fakultetsko osposobljenje za nastavnike i moraju biti Srbi pravoslavne vere. Broj nastavnika kao i njihove prinadležnosti opredelit će Matica Srpska. Nastavni plan će ustanoviti Matica Srpska uz odobrenje Ministarstva prosvete. A slušaoci moje akademije, i oni moraju biti Srbi pravoslavne vere rodom iz Vojvodine, Banata, Bačke, Srema i Baranje, pošto prethodno svrše sva 4 razreda srednje škole. Nadalje, treba da iskažu da su sinovi siromašnih roditelja, neporočnog, religioznog i moralnog vladanja, telesno i duševno potpuno zdravi. Slušalci će u mojem zavodu provesti najmanje 3 do 4 godine, za koje vreme imaju da dobiju potpuno znanje iz ekonomskih nauka. A pored toga, moraju biti priključeni i u praktičan rad svake grane poljoprivrede. A ako pitomac pokaže nedovoljan uspeh u naukama, kratkim putem će se iz zavoda udaljiti. A sama akademija, pa ona ima biti smeštena u ovim zgradama koje se nalaze na mojem imanju. U ovim zgradama, ako ih ima u ozbiljnom broju, i koje su u svoje doba već unapred u ovu svrhu predviđene bile, stanovaće stalno nastavnici te i slušalci za vreme njihovog vaspitavanja. Kolegijum nastavnika će voditi ekonomiju uz saglasnost Upravnog odbora Matice Srpske, koja će taj rad nadzirati putem svojih ogranaka. Svi prihodi mojeg pokretnog i nepokretnog imetka unašat će se u blagajnu Matice Srpske, koja će ovim, kao i ostalim prihodima, kamatama, dividendama i tako dalje, raspolagati u saglasnosti sa mojim testamentom. Moja zadužbina se ne može spojiti ni sa bilo kojom drugom zadužbinom koja stoji pod rukovanjem Matice Srpske, nego ona ima uvek ostati samostalna. Ne bude li nekih lomova, kako stvari stoje, može biti da ih i bude. Ovaj moj zalog bit će temelj razvoja ne samo starog Bečeja, već i Vojvodine cele. Ja ću samo vrlo kratko, dakle, ovo je testament Bogdana Dunđerskog koji zaveštava celu svoju imovinu Matici Srpskoj da napravi neku svoju akademiju. Sudbina te zadužbine je poznata svima, dakle ne postoji, nema je, ona nije aktivirana. Kada malo bolje pogledate zadužbine u Vojvodini, vidjet ćete da nijedna nije aktivirana. U Bečeju postoji zadužbina baronice Eufemije Jović, otprilike na godišnjem nivou njena imovina se ceni na €1.000.000. Sve te zadužbine i svi ti zadužbinari ostavili su potomstvu svome namenska sredstva za obrazovanje, za kulturu i ona su, što je vrlo interesantno, lokalizovana. Dakle, nisu ostavili državi i budžetu države, nego su ostavljali lokalnom stanovništvu. Mi danas, koji smo očekivali neke promene, dakle promenu paradigme posle 5. oktobra, smo suočeni sa jednom prostom činjenicom da promene te paradigme nije bilo i nema je. Kada je pravljena, profesor Josifidis je pomenuo strategiju kulture, ne, ova država nema strategiju kulture. Kada je pravljena strategija za pristupanje Srbije Evropskoj uniji, tamo negde 2001-2002. godine, vrlo interesantan podatak da od 170 učesnika i pisaca te strategije nije bilo ni jednog čovjeka iz kulture, ni jednog umetnika, ni jednog slikara, ni jednog pisca. Dakle, to su vrlo interesantne činjenice. Ideja da napravim nešto zove čudesni svet Dunđerskih jeste ideja da u stvari kapital, da je kultura, da ono što je nekada bilo kapital, sada postoje kultura, dakle, sva ta imovina Dunđerskih je nekada bio kapital, sada je kultura I to ozbiljna kultura. Sada kada izlazite ovde iz Porte, udarit ćete na zgradu koja pripada Lazaru Dunđerskom, bivša Vojvođanska banka. Sada ovo što drži Filip Cepter ovde u Grčko-školskoj, Cepterov taj, to je prvi centralni kreditni zavod koji je podignut novcem Lazara Dunđerskog. Hotel Vojvodina, to pripada Lazaru Dunđerskog. Čovek je napravio pozorište, kad prođe Steinford kapiju, tog pozorišta više nema u hotelu Vojvodina, izgorelo 1926. godine. Dakle, to su sve, tako je, Palata Dunđerski, tamo možete sad kupite nove gaćice i brusaltere, HM je otvorio tamo tržni centar u Palati Dunđerski, nema nikakve table da je to bila kuća Dunđerskog. Dakle, porodica Dunđerski, otišla ova gospođa, porodica Dunđerski i Loza Dunđerski, to su bili ozbiljni ljudi, ozbiljni igrači, koji su znali da prepoznaju vrednosti koje treba da podrže. I ona je njihova najveća zaostavština. Nije samo graditeljsko nasleđe njihovo, nije ni ekonomsko nasleđe koje su ostali, nego duhovno nasleđe, dakle onaj humani kapital koji je ostao iza njih, njihovi kontakti, njihove veze, one ljude koji su oni podržavali, od jednom Svetozara Miletića, Laze Kostića, Zmajove Jovanovića, Uroša Predića, Kornelija Stankovića, premlado umrlog i tako dalje. Dakle, oni su bili ozbiljni igrači. I sada dolazimo, dakle, to je sada kultura, ali kultura koja može da donosi i novi kapital. Skromno, polako, jednostavno, ali to jeste zaostavština koja može da donese nekakav kapital. A takvih stvari ima jako puno. Ja zato kažem da su kultura i kapital u jednom vrlo dinamičnom bračnom odnosu. Hvala vam. Hvala. Znači, sada je trenutak da damo priliku Ognjenu Tomaševiću da predstavi jednu ideju koja ne iziskuje veliki kapital, iza koje ne stoje veliki biznismeni, iako upravo juče je intervju dao predsednik Srpske akademije nauke i umetnosti koji je govorio o potrebi da veliki ljudi iz sveta biznisa treba sem bankama da osete da su dužni nešto i narodu i građanima, to treba zapamtiti. Mi smo čuli malo čas da Bogdan Dunđerski nije baš poznavao koncept multikulturalizma, ali očigledno imao visoko osjećaj pripadnosti i duga svome narodu. Ovde imamo jednu drugu priču. Ovo je priča mladih ljudi koji su osetili vakum, kulturni, zabavni u jednom delu grada koje je nekada bilo prestižno, umeđu vremenu je nekako, čini mi se, ostalo po strani na određeni način. Reč je o Novom Sadu. Oni su tamo napravili pravu malu kulturnu revoluciju. Ideja koju su oni tamo sproveli je na tragu ideje decentralizacije s kojom je cela priča o Evropskoj prestonici kulture i počela i na koju sam ja vrlo ponosan jer je moj autorski opis za nje. Ognjen, izvoli. Pre svega, voleo bih da se zahvalim gospodinu Koprivici što me je pozvao i čast je biti u ovakvom društvu, zaista. Mnogo smo mlađi, ali kažu da nam mlađima svet ostaje, pa da vidimo kakav svet mi možemo da ostavimo dalje. Mi smo novo kulturno naselje, zvanično postojimo od 2014. godine, iako se znamo, ceo život nas je u organizaciji u početku bilo svega 4, da bi se to sad malo proširilo i sad nas ima 10-ak, tako da još uvek nismo neka velika grupa ljudi, ali bit će, rastemo i sve smo bolji, tako kažem. Kao što možete vidjeti, mi smo u periodu od samo 2 godine realizovali preko 15 projekata i festivala i smem slobodno da kažem, usudit ću se da kažem, da nas je to pozicioniralo među vodeće kulturne i omladinske organizacije u Novom Sadu. I sad, naš neki plan, generalno koji se rodio godinama, jeste otvaranje kulturnog centra na Novom naselju. Počeli smo stidljivo sa jednim festivalom, odnosno ovo je prvo bilo prva neka saradnja gde još ljudi nisu znali šta je novo kulturno naselje, ko smo mi, šta smo mi, šta radimo. Mi smo pozvali par dana pred festival uličnih svirača u ekipu tog festivala da naprave promociju svog festivala baš na Novom naselju i spontano smo napravili jedan koncert italijanskog benda i tu se okupilo mnogo ljudi i to nam je sve bio šlagvort za naš prvi događaj, odnosno prvi festival koji se zove Dobrodošli na naselje. Kao što možete vidjeti, on se 3 puta dogodio, znači svake godine, 2014. 15. i 16. I to je negde festival svih umetnosti. U njemu su zastupljeni i radionice za decu, i animatori, i performansi razni, muzički koncerti, izložbe slika, a sve se dešava na otvorenom. usled nedostatka kulturnog centra, odnosno bilo kakvog prostora za kulturne sadržaje na novom naselju koje je najveći deo grada, ima 40.000 stanovnika više od nekih gradova u celoj zemlji, u ovoj zemlji, mi smo odlučili da sve to jednostavno iznesemo na upust. Ta tri festivala koji su desili na više od 8 lokacija, svaki put smo neku novu lokaciju ubacivali, bilo to parking, neka druga livada, atomsko sklonište, između dve zgrade, jednostavno nalazili smo se kako umemo, jer svi ti otvoreni prostori, javni prostori dišu i mogu da se transformišu u male scene, u galerijske zidove, u pozornice i tako dalje. Preko 5.000 posetilaca za te 3 godine i skoro 1.000 učesnika koji su se nama javljali putem konkursa i učestvovali na našim festivalima. Tako da nakon tog prvog festivala 2014. godine smo dobili jako veliki vetar u leđa i pozitivne kritike i od strane stanovništva, komšija, tako i od strane medija i odlučili smo da nastavimo dalje. Projekat, ovo su stvari koje se dešavaju usput, to su uređivanje, oslikavanje javnih površina. Na ovom slajdu, odnosno na ovoj fotografiji, nalazi se vrtić Vendi, odnosno zidovi njihovih, to je školica u kojoj smo mi išli kad smo bili deca, koja je bila potpuno uništena raznoraznim grafitima i žvrljotinama. Onda smo mi uz pomoć studenta Akademije umetnosti i još nekih drugara koji se time bave, ceo zid u saradnji sa školom i komšijama prefarbali, nacrtali neke lepe crteže, sredili dvorište, takođe smo i obližne zidove uredili u nekom malo lepšem maniru, tako da to su neke stvari kojima se usputno bavimo. Sarađujemo i sa univerzitetom, odnosno sa fakultetom tehničkih nauka i departmanom za arhitekturu i njihovi studenti su imali jednog dana, odnosno jedne godine, vežbu, odnosno deo ispita, da transformišu javni prostor na novom naselju. Saradnja sa profesorom Darkom Rebom, gde su oni došli kod nas u komšiluk, mi smo ih malo tu sproveli i onda su oni dobili zadatak šta bi sve tu moglo na tom public space-u da se uradi. Pa je to malo nama bilo zanimljivo da ocenjujemo te radove zajedno sa profesorom, da vidimo šta je realno, šta je maštovito samo. Projekat Naselje protiv nasilja sa našom osnovnom školom, jako smo u svom radu posvećeni najmlađima, odnosno tim nekim starijim razredima osnovne škole od 5. do 8. razreda, pomažemo im da nađu neka opredeljenja za srednje škole i tako dalje. Naselje protiv nasilja je projekat u kojem smo obrađivali 9 vrsta nasilja koje je zastupljeno. Počelo je sve jednom velikom anketom koju smo sproveli među učenicima, da li oni znaju šta je nasilje, gde trpe nasilje, koliko su žrtve nasilja. I zatim smo 9 nedelja organizovali tribine i radionice gde svaka jedna nedelja je bila borba protiv nasilja u školi, nasilja u porodici i tako dalje, nasilja nad životinjama, medijskog nasilja i svega ostalog. Imali smo stručne govornike iz svake teme i koji su posle održavali radionice, a uporedo smo organizovali muzičku i dramsku sekciju iz koje je nastala pesma Volim naselje, ovo je kadar iz spota za Volim naselje gde ima 200 dece koja trči sa atomskog skloništa i kadar iz predstave dramske sekcije. Zatim smo razmišljali, pa 2015. godine, ok, sve to mi malo po malo radimo, ali hajde da krenemo da pravimo neke konkretnije stvari, tako je na red došao i pozorišni festival Applaus Fest, opet na improvizovanim scenama. Festival stoji iz 4 scene, od kojih jedna za najmlađe, to je ova slika dole, koja je zapravo dvorište vrtića, koje smo mi transformisali sa nekoliko paleta, stolica, i tako dalje, a ove sve ostale su predstave napolju u dvorištu škole, ovo je Jazavac pred sudom, i gostovali su neki stvarno velikani našeg glumišta kao što su Zijek Sokolović, Pravo Milenković, pozorišta iz Bosne i Hercegovine, i Sremske Mitrovice, Beograda i tako dalje. A iz Novog Sada? Apsolutno, evo ekipe. Takođe je išlo preko konkursa, su išle prijave, znači sve je bilo otvorenog poziva, dođite, učestvujte, participirajte, budite deo jedne lepe priče. Naravno i njega smo ponovili ove godine. Youth Fair i Exit festival prirodno je nekako bilo da mi kao omladinska organizacija se predstavimo na tom omladinskom regionalnom sajmu kao i na festivalu, tako da smo svake godine, odnosno 2015. i 2016. na toj NGO takozvanoj zoni imali neke performanse, a i predstavili smo se na Youth Fairu na omladinskom sajmu, gde smo stvarno opet dobili lepe reči, reči hvale, mnoga nova prijateljstva iz celog regiona sa sličnim organizacijama. Ovo je zanimljiva priča. Eko Tour de Naselje i Street Tour de Naselje. O čemu se radi? 2015. smo pozvali građane Novog Naselja da nam doniraju svoje stare delove bicikala i od njih smo napravili potpuno nove bicikle. Možete vidjeti ovaj dole desno, jer recimo jedan od tih ima gore bicikli sa volanom i tako dalje. Napravili smo jednu izložbu svih tih recikliranih bicikala i zatim radili turističke obilaske. E sad, Eko Tour de Naselje 2015. na svim tim obilazcima obilazili smo poznate lokacije na Novom Naselju koje ljudi znaju da postoje, a ne znaju priču iza njih, kao što je, ne znam, Rađena stanica, crkva na Novom Naselju, Streljana, Ergela i tako dalje. A 2016. odnosno ove godine u Street Tour de Naselje smo otišli korak dalje i istražili naselje preko 40 ulica na Novom Naselju. Ko su ti ljudi po kojima se ulice zovu? Ja, na primer, živim u ulici Brat će Dronjak, nisam imao pojma do tada ko su Brat će Dronjak. Isto tako, ko je Rodoljub Čolaković, ko je Kaća Dejanović, ko su Bata Brkić, preko 40 ulica je bilo i organizovali smo 10 tura svake nedelje, svakog vikenda po jednu, gde smo svaku turu posvetili jednoj osobi, odnosno jednoj ulici, pa je tako bio Karel Čapek, Knez Miloš i tako dalje i pričali smo o svim tim ljudima. I trenutno je u pripremi brevijar ulica Novog Naselja sa tim fotografijama ulica, fotografijama sa vožnje, priče o svakom junaku, da tako kažem, i stvarno jedan lep projekat koji za cilj ima edukaciju i upoznavanje sopstvenog komšiluka. Nakon pozorišnog festivala nekako je bilo prirodno da napravimo i filmski festival, što da ne. I opet, kao što možete vidjeti, sve se dešava napolju. Znači, zgrada, livada, platno. Isto tako i ovde. I to, mislim da je, pored festivala Dobrodošla naselja, ovo festival koji najviše publike privlači. Uglavnom, odnosno sve su aktuelni domaći filmovi, filmovi domaće produkcije. Na raznim lokacijama imamo uvek i tribine o filmu, neka predavanja, preko 4000 ljudi dođe za ta 2-3 dana koliko se festival drži. I eto, Novo Naselje, zahvaljujući nama, odnosno ne Novo Naselje, nego Novi Sad, je dobio još jedan pozorišni filmski festival, 21.114 je poštanski broj za Novo Naselje, sve nekako simbolično. Šta imamo dalje? Ovo je projekat koji je trenutno u toku konkurs, a prvi put se desio 2015. godine, gde smo odlučili da malo izađemo iz granica Novog Naselja. O čemu se radi? 5 umetničkih sekcija u 5 različitih delova grada. Novo Naselje, Detelinara, Tele, Petrovaradin i Liman. Plesna, vajarska, muzička, dramska i... pomozite. Slika. Koliko vas ima, prosto što vas prepitam? Koji nosite to? 10-ak. I manje. Ali neka budu 10-ak. Plesna, vajarska, dramska, nije bitno. Muzička i filmska, pametna filmska, koje vode školovani umetnici, namenjeno mladincima od 12 do 18 godina, koji se prijavljuju i 8 do 9 nedelja idu na sekcije i na kraju svi jednu predstavu izvode na pozornici. Fenomenalan projekat ove godine se ponavlja i drago nam je što imamo taj kontinuitet da osnovne ideje svake sledeće godine malo proširimo, upgradeujemo i nastavimo sa nekim inicijalnim idejama. Kad smo kod reformacije javnog prostora, u jednom brezinjaku koji je kod nas u komšiluku, napravili smo malu oazu, tako što smo doneli palete, napravili od njih klupe, angažovali sve klince u kraju da ih farbaju, posle su nas njihove mame vijele jer su svi došli uflekani, stavili kućice za ptice i u tom parkiću smo organizovali razne tribine o zaštiti životne sredine, o ekologiji, u planu su književne večeri, neki koncerti i tako dalje, čak smo i klincima delili u paketiće, jednog da bi razbali, jedan dan je bio. I taj parkić je od potpuno jednog zapuštenog prostora, te breze su posađene pre 30 i nešto godina. Tata od jednog od naših drugara je bio dete kad su one sađene, tako da dali smo mu neko novo delo i oživeli smo taj prostor i radit ćemo i dalje na njemu. Project NN je takođe jedan projekat koji je aktualan, upravo se bavi inicijativom za kulturnim centrom na Novom naselju, gde smo sproveli i u toku je sprovođenje ankete među stanovnicima Novog naselja, da li su oni upoznati sa našim radom, šta im se dopada ili ne dopada, šta bi voleli da vide, da li žele kulturni centar na Novom naselju, šta žele da vide u kulturnom centru na Novom naselju, kako žele da učestvuju u radu kulturnog centra. Više o ovom projektu ćete čuti i iduće nedelje, ako budete neki medije gledali i društvene mreže, zato što krećemo u stvarnu kampanju, ovako je sad to bilo stidljivo opipavanje terena, ali od nedelje više detalja o Project NN-u. Omladinska prestonica Evrope 2019. Tu smo u organizacionom odboru, gde se okupilo oko 90, čini mi se ako ne i više, omladinskih organizacija iz Novog Sada i regije i radimo na tome da, pored Evropske prestonice kulture 2021. godine, Novi Sad dobije još jednu laskavu titulu Omladinske prestonice Evrope 2019. godine. Što se tiče Novi Sad 2021, rad novog kulturnog naselja je prepoznat kao dobar i decentralizacija kulture je stavljena u aplikaciju kao jedan od mostova i stubova kojima treba dalje da se bavi, strategija grada i tako dalje, tako da smo mi bili počastovani da nas ta komisija evropska koja je bila u poseti Novom Sadu par dana pre donošenja odluke da poseti jedan dan novo naselje, gde smo izložili fotografije nekih naših manifestacija, tih radova od studenta arhitekture i tako dalje, i stvarno su bili oduševljeni time čime vide. Kad su videli sve te fotografije, nisu verovali da se sad tu gde se oni nalaze mogao desiti bioskop ili nešto treće. Možda smo baš mi prevarili to. U Herceg Novom nema novo naselje. Herceg Novo naselje. Humanitarne akcije su nešto čime se bavimo i čime ćemo se, nadam se i želim, mnogo više baviti u budućnosti. Tu smo uvek da se odazovemo na te stvari i da pomognemo kako god znamo i umemo, bilo to pomoć oko promocije same stvari, produkciono ili tako dalje. Radili smo nekoliko akcija, pomoći uglavnom osobama kojima je potrebna neka operacija ili prikupljanju slatkiša za paketiće za decu bez roditelja i tako dalje. Moja neka lična želja je da novo kulturno naselje se što više uključi u ove akcije, zato što pored svega to je ipak najvažniji, bar po mom ličnom mišljenju. Budući projekt je Art Park Start 2, to je ovaj 5 lokacija, 5 delova grada, jedna predstava. NL School Break, to je projekat u izradi preko raspusta zimskog i letnjeg da omladinci ne igraju samo fudbal, nego nešto i nauče i svašta još nešto. To je to. Hvala i vidimo se na turizmu. Znači, transformisani grad, novi ljudi, neki novi klinci, to je suštinska ideja Evropske prestonice kulture. Ako to nastane i ostane iza toga, onda cijela priča ima smisla. Protivno, to će biti samo pobeda kapitala. Zaboravio sam samo jedno da dodam. Svi sadržaji koji ste videli na ovim slajdovima, ova prezentacija uvek nekako nesrećno završi da se priča 10 minuta ili kraće. iako može o njoj da se priča 2 dana. 14. Probio sam rekord. Svi sadržaji koji ste videli i svi festivali koji su tu bili su potpuno besplatni. Znači, nigde se ne plaća. Nas ljudi pitaju, ok, pravite sekciju muzičku, koliko ja sad treba da platim. Sve što radimo i trudit ćemo se zaista na koliko. Kako su tamo stale sa narkobilerima? Nemamo mi sa njima kako. A oni sa vama? Paralelni svijet. Znate kako, to je jako zanimljivo. 2014. kad smo mi napravili udruženje građana, dali mu ime, mi smo ranije pravili neke punk rock svirke i tako dalje, ali 2014. kad smo to napravili, novo kulturno naselje, slučajno se ispostavilo upravo ovo što je profesor rekao. Krenuli su neki naslovi pucnjava na novom naselju, uhapšen ovaj, onaj, ne znam šta, i onda su nas novinari pitali i samo inicijativno povezali jedan i jedan i rekli oni su se sad napravili, festivalom izbacuju naselje iz Crne Hronike, ali zapravo nije tako, jednostavno su se te stvari dešavale nekako paralelno. Koja je egzistencija. Tako je, i smem da primetim da su prestale te loše vesti da se dešavaju. Da li je to zbog nas ili zbog nečeg trećeg, nije ni važno. Još je rano zbog vas, ali u iteracijama će biti sigurno zbog vas. Nadamo se, da.